Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal, ja sam Radoslav i u ovom videoklipu prikazat ću vam detalje sa najvećeg skupa u istoriji Srbije, kako hoćete, protesta. Također ćemo uraditi analizu protesta i ja ću vam tu izneti neke svoje utiske o dešavanjima sa ovog neverovatnog događaja koji se desio 15. marta 2025. godine. Nisam mogao odmah da vam izbacim ovaj video, iako mi je plan bio da u nedelju ili ponedjeljak izbacim, pošto sam bio jako bolestan, 2 dana me je savladao neki virus, imao sam i 39 temperaturu, imao sam dijareju, povraćanje, užasno stanje, kao da mi je bila neka kugla betonska od 10 kg u stomaku, znači 2 dana sam se sa životom borio i sada čim sam došao malo u situaciju da mi je bolje, evo odmah vam pokušavam da montiram ovaj klip, znači čak mi je bio i vid pogoršan, nisam mogao uopšte, sve mi nešto mutno bilo i kao neki dim, nisam mogao ni da čitam, niti sam mogao da montiram video, tako da zbog toga se izvinjavam što ne objavljujem ovo na vreme, ali mislim da će vam ovi neki detalji pomoći da dobijete sliku šta se dešavalo na protestu, naravno vama koji niste bili tamo. Ja sam tu sa nekom svojom ekipom, sa 3 drugara, stigao još pre 1 sat na protest. Prošli smo odmah prvo ispred Ćacilenda i videli smo tu neku situaciju koja je prosto, kako da vam kažem, neverovatna. Znači to je situacija koja će vjerojatno ući u istoriju Evrope, gde se desilo da znači od mirnih, nenaoružanih demonstranata policija brani kriminalce i prostitutke koji su bili okupljeni u Ćacilendu i koji su također bili još i naoružani hladnim oružjem i policija ladno stoji pored njih, oni sa kapuljačama, sa maskama, neverovatno, znači jedna scena nadrealna, znači kao iz onih filmova o pobesnelom Maksu, tako da to, mislim, neću sada o tome mnogo da pričam, to će se vjerovatno proučavati hiljadama godina da se vidi do kog je stadijuma doveo ovo društvo, ovaj psihopata koji je zauzeo sve poluge vlasti i koji pokušava na sve načine da izazove građanski rat, ne bi li naravno opstao na vlasti. Ovdje je baš haos. Još sam se ja nadao doći će blizu ovi s traktorima naši. Jao. Nema šanse. Ovdje sada vidite detalje koji se dešavaju nedaleko od Skupštine, gdje je bilo predviđeno da bude ta neka bina i gdje je tu trebalo da bude taj neki program. Međutim, ipak studenti su vodili ovo sve, znači moram da im čestitam ponovo na fantastičnoj organizaciji, znači nekoliko hiljada tih redara je pokušalo verovatno preko 1 milion ljudi da kontroliše, to je bila skoro nemoguća misija, međutim uspeli su da to sve održe mirno, da ne dođe do nijednog incidenta, iako kažem vam, tu preko puta su bili ćaci, gore na zgradama su bile podignute cigle, kamenje, bilo je čak i neki traktori su bili pogođeni kamenjem od gore. Tako da, policije nigde nije bilo, sem što su čuvali ćacije, posle se ispostavilo da su bili u Skupštini i po nekim zgradama, mi njih po gradu uopšte nismo viđali policiju neko vreme, znači prvih 3-4 sata tog protesta, što bi bilo jako interesantno i ja što sam primijetio ove oko ćacija, što su kao bili policija, po meni to je jako čudno, jako su to neki čudni likovi bili, po meni su to isto neki kriminalci, nemoguće da je to policija, uopšte nisu ni liči na policajce, dosta njih je bilo istetovirano, ja mislim da policajci ni ne smu da imaju vidljive tetovaže, tako da je to jako, jako čudno i to mislim da su to neki isto kriminalci koje je vrbao SNS i samo su im dali da obuku policijske uniforme. Ovdje možete vidjeti kako ljudi prolaze, kako se tu počelo dolaziti do Skupštine
I tu je ta bila neka neverovatna energija koju vam ne mogu preneti. Znači, ja koji ne mogu dugo da stojim zbog problema sa leđima i sa kolenom, znači, uopšte se nisam zamarao. To je bio neki takav nenormalan adrenalin da to vam ne mogu stvarno opisati. Ima nas ko sitni svetaca. Kolika je gužva bila i koliko je to ljudi bilo, da su ljudi nekih 6 sati prelazili most, znači Brankov most, da bi došli uopšte do grada. Zamislite 6 sati kolonu. I sad zamislite kad bi ovaj vrhovni sendvičar, kako da kažem, kralj Ćacilenda, kad bi on pokušao da napravi protest gde bi sve blokirao autobuske linije, gde bi zabranio vozove, gde su oni sami dojavili da je postavljena bomba, gde bi ljude sprečavao na raznorazne načine, skidali su tablice sa autobusa, pretili ljudima. I da li bi uopšte jedan čovjek bio na takvom protestu koji bi on organizovao? A ovde su ovi studenti uspeli da okupe preko 1 milion ljudi koji su došli da se bore za slobodu, pravdu i da konačno ova država postane pravna država i da konačno počnu da funkcionišu sve institucije koje je ludi Šizo je, kako da kaže, vrhovni sendvičar Žvalonja zauzeo i koje su totalno pod njegovom šapom, znači uopšte ne funkcioniše država. Takođe, jedna od zanimljivosti koju sam primetio u ovim nekim pauzama kada smo uspevali malo da se izvučemo iz te gužve, što je isto bilo neverovatno. Jednom sam nekih 400 metara do gore, do ove ulice Svetozara Miletića, znači od tog ugla, od Skupštine do ulice Svetozara Miletića, koje nije daleko, išao sam 75 minuta, koje je to gužva, probijanje. Znači, ljudi su tu nagrnuli i tu bi mogao da kažem da je jedna od malih propusta organizaciji, to je jedan od malih propusta organizaciji, gde je trebalo odmah napraviti neki kružni tok ili neki gde se moglo šetati oko Skupštine, zato što tu kada je zaustavljena ta masa, valjda čekalo se da počne taj program, tu se toliko ljudi nabilo da tu je bilo dobro da se nisu međusobno tamo pogušili i podavili. Uglavnom, kada sam uspeo te neke pauze da napravim, odlazio sam tu u neke kafiće, kafane, sedeo sam tu sa dosta različitih ljudi i bilo je tu vrlo zanimljivih, kako da kažem, i slikovitih likova. Znači, bilo je ljudi koji su došli, koji su stvarno mislili da će taj dan biti sve gotovo. Međutim, kada smo tu kroz razgovor im pokušali da objasnimo da je to tek počinju protesti, da studenti hoće da polako krckaju ovaj zločinački režim, ljudi su se tu bili malo onako razočarani, oni su očekivali da će definitivno doći do nekog upada u Skupštinu, javnog vešanja ovog kralja Ćacilenda ili tako nešto. Međutim, naravno, studenti su svim snagama pokušavali to da spreče, posebno zbog toga što je vrhovni sendvičar kralj Ćacilenda stalno najavljivao neke nerede, obojenu revoluciju, tako da je to bilo, nije dolazilo u obzir bilo kakvi neredi.
Ljudi su očekivali makar upad u RTS, Pink ili Informer, te neke kriminalne televizije koje se bave propagandom, koje uopšte nisu informativne, niti su bilo kakve, niti imaju bilo kakve veze sa novinarstvom, međutim i to je bilo sprečeno, tako da tu moram reći da je malo možda pala ta neka atmosfera i entuzijazam kad su ljudi shvatili u stvari šta će se dešavati. Ederu, Vučiću, Ederu, Vučiću, Ederu. Evo, Momir najviše pumpa, on je pun neke energije lude. Zaključak tog nekog prvog dela, kako da kažem, protesta i to kada sam sve video je to što će ući u istoriju, ono što sam već rekao, znači da je grupa studenata obezbeđivala i, kako da kažem, regulisala milion ljudi, pazila na milion ljudi, njihovo ponašanje, kontrolisala to sve, dok su 10.000 policajaca čuvali 2.000 kriminalaca naoružani sa hladnim oružjem, što je neverovatno i mislim da to nikad nije bilo zabeleženo do sada u istoriji, znači da policija sarađuje sa kriminalcima i mogu da kažem da je na kraju neki jedini pozitivan rezultat iz svega toga što za ta 2 dana dok su u Ćacilendu bili ti kriminalci i prostitutke u Srbiji nije zabeleženo nijedno razbojništvo, nijedno džeparenje, zato što su prvi put svi kriminalci bili na jednom mestu, znači prostitutke u Ćacilendu, tako da se ništa u Srbiji nije dešalo, sve što su oni međusobno par puta potukli, čak sam i ja prisustvovao u jednoj tuči između Ćacija, ali to je neverovatno interesantno, znači da su tačno sav ološ, kako da kažem, šljan, dela šljan, to je bilo mi poznato da su u SNS-u, ali da uspu da ih sakupe sve na jednom mestu i strpaju i tamo u Pionirskom parku, meni je to neverovatno i to je po meni najveći uspeh vrhovnog sendvičara, kralja Ćacilenda, da je uspeo da sakupi svu tu bagru na jedno mesto i da su oni ipak na kraju nekako bez tih par tuča uspeli da prežive. Drugi neki utisak što se tiče tog prvog dela mi je ta, kako da kažem, tvrđava Ćacilenda. Znači tu gde su prvo bili polupani ovi traktori koji su nešto oštetili nezadovoljni građani, a većinu su ih izlupali Ćaciji. Onda imate drugi red gde je bio rov iskopan. Onda ste imali još jedan red traktora, pa su bile ograde namazane sa da li tovatnom masti, da li nekom uljem, nekom prljavštinom, da tu ljudi ne bi preskakali. Između je svuda stala policija i na kraju su bili Ćaci. Tako da je to više izgledalo kao neki logor i da se policija normalno ponašala, da se okrenuli prema ovim zlikovcima, to bi otprilike bilo normalno stanje. Međutim, kažem vam, policija je čuvala te kriminalce i pazila da oni mogu na vreme da iskoče i da prave intervencije koje su zamislili, to jest koji je vrhovni Ćaci, kralj Ćacilenda, zamislio i postavio kao zadatke.
Drugi deo ovog protesta bi, kako da kažem, započeo time da je bilo jasno da do nekih incidenata mora doći i da, pošto je danima lupetao o incidentima i podizao tu neku tenziju kralj Ćacilenda, da se očekivalo tako nešto i na sreću ovi studenti koji su sve ovo organizovali su izuzetno inteligentni i mudri i oni su shvatili da ako se ostane tamo da će početi sa problemima i incidentima ako se ostane ispred Skupštine, i oni su pokušali da premeste na Slaviju to glavno dešavanje. I tim potezom i premeštanjem skupa prema Slaviji su studenti, kako kažem, matirali kralja Ćacilenda, koji verovatno tu nije više znao šta da radi. Kada je krenulo to premeštanje na gore, došlo su do nas neke vesti da će verovatno biti prekinut protest, to jest da će biti završen, da se neće ono danima nastavljati kao što je bila priča ukoliko se ne odgovori na zahteve, zbog toga što će pokušati da se napravi neko nasilje i da se izazovu incidenti. I tako i nešto se i desilo. Vidjet ćete sada ovde, znači, šta je bilo u 19 sati 11 minuta, kada je ovaj psihopata, nezadovoljan situacijom i time što nisu mogli da izazovu nikakav incident ozbiljan, ispalili su ovaj zvučni top, znači napravljena je prilična panika između ljudi tu koji su bili u ulici Kralja Milana. Ja sam bio na ćošku između Kralja Milana i Resavske, na mene su skočile nekih par žena koje se poplašile, počele su da padaju, tu sam se i ja zateturao na nekog starijeg čoveka. Mislim, onako bilo je dosta, kako da kažem, zbunjujuća situacija, ali vrlo brzo se ljudi smirili. Pretpostavka je bila da su nešto pokušali, nije uspeo kralj Ćacilenda ništa, mislim nije uspeo. I ovog jednog čoveka što je ubio, nadam se da će odgovarati, to je još jedna od žrtava otkad je on na vlasti i pre nego što je bio na vlasti, otkad je u politici uopšte ovih 30 godina, ovo je direktno njegova žrtva, znači ko je izneo naredbu, a to nije smeo sigurno niko da uradi da se ispale ovaj zvučni top sem kralja Ćacilenda. Znači, ovaj jedan čovjek je preminuo od srčanog udara, mnogi su doživjeli srčane tegobe, ko je imao pacemakere, svi su imali problema. Videli ste posle i dešavanja po bolnicama da su ljudi dolazi da prijave da imaju probleme sa sluhom, sa lupanjem srca, sa pritiskom. Međutim, čak iz početka ovi lekari nisu primali i pisali su da je protest razlog zašto su odbijeni i šta je da bi mogli da ih otkače, znači da se ne bi pokazalo da je korišćeno to oružje, tako da je ovo neverovatno šta ovaj zlikovac radi i ovo u istoriji Evrope nema i da niko ne interveniše, da se ništa ne dešava, da niko ne podržava ovaj narod. Ovo je neverovatno da su nas prepustili na milost i nemilost jednom ludaku i ovoj njegovoj pretorijanskoj gardi, banditima, uniformama. Ovo je prosto, za mene je to jedan šok i to mi je najveći utisak ovog drugog dela dešavanja na ovom protestu. Nekoliko minuta posle ovog ispaljivanja ovog zvučnog topa i pokušaja da se napravi stampedo da bi što više ljudi izginulo, koji je verovatno bio plan psihopati koji je uzurpirao mesto predsjednika Srbija, koji je jedino ostao još predsjednik Ćacilenda, došla je vest, stigli su redari koji su rukama nosili markere i rekli su da što se studenta tiče protest je završen, da ljudi mogu da idu kući, a protesti se nastavljaju sutra
po planu njihovom. I mi kada smo to čuli, naravno, građani neki su bili nezadovoljni, neki su htjeli da idu tamo da napadaju ćacije, da napadaju policiju u skupštinu, kao što sam već rekao. Međutim, ipak se to sve relativno brzo smirilo i mi smo malo po malo krenuli, naravno, ponovo preko mosta na Novi Beograd, gde su većina auta bila ostavljena, i krenuli smo kući. Kada se sve to završilo, ljudi su malo neoprezno krenuli, kako da kažem, u nekim grupicama kući, neki su ostali i to je policija zajedno sa ćacima iskoristila da propusti ćacije i oni su tu, ne samo ćaci, nego ovi kriminalci koji su tu posle bili u Pionirskom parku su napadali male grupice ljudi i tu je došlo do nekih incidenata. Naravno nisu smeli da napadnu ono kad je bila velika grupa. I tu bih rekao da su ljudi malo neozbiljno shvatili to, da oni dalje nisu shvatali sa kakvim kriminalcima ovo posla i da je to neke koštalo da su dobili po neki udarac, a rekao sam i ćaci se međusobno tukli, sad zašto to tačno ne znam, ali video sam da su se međusobno tukli, verovatno zbog podele plena ili nezadovoljni, verovatno su i dugo držali u tom kavezu, a sve te životinje kada budu dugo zatvorene postaju jako agresivne. Ne znam šta bih vam više rekao, nisam tu hteo mnogo da pametujem, izneo sam vam neke svoje utiske, uglavnom nadam se da će se narod opametiti. Neka poenta svih ovih studentskih protesta je da to se sve mirnim putem reši, da se ovaj banditski režim krcka malo po malo da bi se urušio, pošto na silu bi verovatno došlo do velikih žrtava. Vidite da ovi kriminalci u policijskim uniformama spremni su možda i da poginu za ovog kralja Ćacilenda, iako to nikom nije jasno zbog čega. Ciljana grupa, da shvate ljudi šta se dešava, ciljna grupa, da ljudi shvate šta se dešava su neutralni ljudi, ovi koji se dvoume. Znači, ovi retardi koji podržavaju ovog zlikovca i ubicu i ovi kriminalci koji imaju koristi od toga, naravno da oni neće nikada preći, kako da kažem, na stranu pravde, slobode i zakona, tako da oni se ne ciljaju, nego se ciljaju ovi ostali ljudi i mislim da je to neki finalni zaključak svega ovoga. Toliko za ovaj klip, nadam se da ste mogli da vidite još neki zanimljivih detalja koje do sada niste videli. Ako do sada niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke, vidimo se u sljedećem klipu, pozdrav!